vatra i voda. Ti i ja, ko vatra i voda, al ko je od čega neće sam da oda. Uloge menjamo svakih 5 minuta. Gasimo se, gorimo, zalivamo, plamtimo, čekajući da nam dođe obećano sutra, u kome će vatra ljubiti talase, u kome će voda plamen prigrliti. Ko je vatra, a ko voda, bitno neće biti.